U prethodnoj epizodi te li neko doći da sluša priču o kuglanju, a? Ja želim, svi mi hoćemo, ja neću. Ja mogu da se odmorim. Okej. Bilo je jedno dan, ovdje su se pripremali za kuglanje. Kuglanje i tako da je, tako da je to. Tako da je. Dobro. Dobro. Dobro, dobro, dobro. Idemo. Sada je. Dobro, CD Vita 5 pobedničke priče počinje. Pobedničke priče su smislili. Naranđa! Limun! Grene! Limeta! Kic! Grape i Angel. Okej. Na to učiteljica vozač autobusa i tako da je Stojan i dinosaurusi. I svi ostali. Pobedničke priče, sad počinje! Okej. Trinaesta epizoda! Pričamo o fliperu! Izvinite. Pričamo o fliperu. Dobar dan svima. Čekaj, moramo da zovem učiteljicu. Učiteljice! Stigao sam! Izvini. Gde si bila do sad? Čekamo te. Izvini, ja sam malo spavao. A ja... ništa. Spavao sam samo u 12. epizodi. Ništa. I se vi ljutite, zato sam propustio ovu epizodu. Ne. Okej, izvinite. Ništa. Hoćeš ti pričati na priču? Može. Ajde. Da li neko hoće da sluša priču o fliperu, a? Ja hoću. I svi mi hoćemo. Ja neću. Tako sam mislio. Bilo je jedno dano, oni su se pripremili za fliper. Znači, oni su se pripremali za fliper. I zadnja epizoda OECD Vite 2. I bit će zadnja epizoda sporta 13. To je 13. epizoda flipera. Je tako, CD Vita 2, sezona 1, epizoda 13, olimpijske igre, zadnja olimpijska igra je Flipper! I to će biti zadnji spot u ovoj priči. Kao što sam vam rekao, biće zadnji spot u ovoj priči i onda ćemo se pripremati za
sledeću priču o ledenom dobu. To će biti prva i zadnja priča. I zadnja priča ikada. Zato opustite se i uživajte u ovoj priči. Wow. Traje po 14 minuta, a meni će trajati po 20. O bože, bit će ovo baš duža epizoda ikad. Ali ništa, ne brinite. Imamo priču. Na našam se. Oli, oli, shit. Oli, oli, shit. Ovo je pogodio, ovo je pogodio. Kocke, one. Gde je sad? Moram da pauziram da znam gde je sad. Izvinite što ste me čekali, ali sam morao da podesim sad. Ništa, vratimo se na priču. Ikad. Morate da priznate da ima najbolja priča od svih crvita serijala. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my god, oh my gosh. On je ja, on je ja. Na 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 na. Izvinite, Pels, da samo sam mjuzu napravio. Od Spider-Manu. A, šalim se, druže. Što se desu? Nešto je mutno. Uvek vides, uvek mutne. Ne bih volio da opet sejvujem. Ne znam zašto bude bagova za sejvanje. Eto zbog telefona. Tako. Hoćemo staviti telefon. Ovako može. Kaže, uspeo je, kao što ste mogli da vidite. Kao što ste mogli da vidite. Pa. Kao što ste mogli da vidite, ovaj će pogoditi. Ja čujem nešto na televizoru. A da, to je ono kad je bila Ultra, se sećate, Moćni Avengers Super Megaforce. Da, da, da. Inače, bi bio super snimač. O, čovječe, baš će mi nedostaviti ova priča o spotovima. Ne lezi, još ostao ledeno doba, pa onda pričamo o superherojima i gotovo je sa Crvitom 5. I još ćemo praviti film. A posle filma ja nešto da pravim. Nešto da pravim. Ili sam planirao da snimam Coca-Cola ili Pepsi serijal, a svi ste glasali za Coca-Cola, zato što je Coca-Cola najbolje piće koje ste videli. I Pepsi je najbolje, zato što će oni... Ili ste glasali za Pepsi protiv Coca-Cola serijal. To je Pepsi versus Coca-Cola serijal. To bi bilo baš super. Pepsi vs. Coca-Cola. To bi bilo baš super serijal. Ako neko zna kako se prave, kako ćemo napraviti novi serijal Crvite. Ma kakve bre Crvite. Ja sam mislio o drugim proizvođačama. Neki su napisali da će možda nektar, a ne bi trebao da bude nektar. A ništa. I zato slušajte ovu priču. Da, tako je. Što si nešto rekao? Da, tako je.
Uks. Wow. Već 7. Wow. Boga mi dobro pravimo video. Video više od 20 minuta. Bo to će negdje možda biti oko 30 minuta. Na, šam se. Aj da, za drugari, slušajte. Slušajte, pošto dok mi slušamo ovu priču, možemo malo da pričamo. Znači, šta biste vi teli u filmu da snimam? Na koliko minuta? Da li svi glasite da snimam 30, 40, 50 ili sat vremena? Ja bi sat vremena, zato što filmovi traje sat vremena, ali možda neki i po 30 minuta. Tako je. O, baš. To je vrak. Vidim ja to. Zato slušajte priču. Da. Zato slušajte ovu priču. Da. E sad... Vano je. Cool. What? Već su pobedili ostale sportove. Izvini, nisam očekivao. Nisam... Wow, osvoji su i svi sportova. Da. I kažu nešto za Jelenu kad je ona otišla da vidi Stojana. Tačnije, Stoja. Ili Stojike. Zato što je Stojan kraj svih naših lendova. Ako vi tako kažete, onda u redu. Ok? I zato slušajte priču do... Ovo je Zanja priča o sportu. Znači, društvo, ovo je Zanja priča o sportu. Sportu. Zato morate da čujete. I onda ćemo ponavljati i 14. epizodu o ledenu dobu. Celom ledenom dobu. A onda sutra, onda o superherojima i gotovo. I onda ćemo film i sve završeno. Neki su napisali da će sezona 6 da bude i tako dalje. Sve do sezone 100, šam se. Dobro, a i zato slušajte priču. Okej. Već je 10. Samo što nisam stigao, a sam stigao. I tako. Dobro, to zvuči kao Rubu Knight. Znači Robovitas. Oh my gosh. Da sad to moram da ovaj. To. Znači... Oni su pobedili i izostali iz potova. Tako da slušajte priču. Uskoro stižem u planetu vojska. Evo, Jelena uskoro stiže na planetu vojsku. Evo, Jelena je upravo stigla. Wow, Boga mi je svetela.
je stigla. Uspela je. Vidi, to utra. Dobro. Dobro. Evo, došla sam u planetu Vosije. Znači, došla je u planetu Vosije da vidi Stojena. Stojan, onaj na orbitu planete Vosije pita: ko je to došao? A to je zapravo bio čudan glas od Stojana. Tako je. Okupimo se svi. Dobro. E sad će biti kraj sezone 2. I onda ćemo pričati o sezoni 3. I onda ćemo posle sezone 4. Još i povratni sezona 5 kao priča. Oh my gosh, kako smo sve to ispričali. Zato ćemo, svi ste napisali da ćemo kredic da pravimo za kraj, tako da možemo da napravimo kredic. Dobro, i sad je to final epizoda. Ćao. Ura, idemo. Doviđenja sezono 2 i sezona 2 o spot. I vidimo se priča o spotu i olimpijskim igrama i sve. Ćao. Šta već je kraj? Da, zato što je trajalo po 20 minuta. Sad je 17. Ovo je trajalo po 14. Nice. Hoću ja da pričam? A? Ne, ja ću da pričam. Okej. I kako vam se svidela ova zadnja priča o sportu? To jest, zadnji sport u ovoj pobedničkoj priči. I onda ćemo ići na ledeno doba. Zato slušajte me svi. Ići ćemo sad na ledeno doba i onda ćemo pričati celu priču i ono što se desi u celoj epizodi, 24 epizoda ikad u sezoni 3. Naravno, imat ćemo super herojima i tako dalje, i tako da. I još ćemo pričati ono kako je ono Grape lomio Limetu. I tako, Grape. I da si nosi onaj top. O da, tako je. Pitam se gde su ona dvojica Limete. Ne, pitam se gde su ona dvojica Limete. Oni su sad na odmoru, ali vraće se uskoro. Ali šta se desilo sa četvrtom Limetom? Ubio se. Ja se nadam da će se on preživeti. Nadam se. Ja se nadam. Okej, ja se isto nadam. I onda ćemo završiti ovu pobjedničku priču o superherojima i kraj. To. Kako se, šta se dešava u ovoj priči? Dinosaurci, misle ono kad su ono pobeđivali sve spotove za redom. I kad je Jelena napustila planetu Zemlju ka planeti vojske, da bi tražila oca Jetsovog. Onda, tako je. A vi, učiteljice, ja mislim da su ovi pobeđivali, a uskoro sezon 3 će tražiti Jelenu i onda će naći Jetsovog tatu. Kao što sam ja. Tako je.
Oh, super, i šta se još dešavao? Ništa. Ok, onda ništa. Onda ćemo se vidjeti u sljedećoj sezoni priči, a to se zove Ledeno doba. Ura! I čao! Ahohoho, izvini. I danas je bio naporan dan u ovoj priči, za ne? Da, bio je to na toj učiteljicin dan. A opet, šta da radim s vama? I ja se pitam. I vidjet ćemo se nešto od narednih priča. To se zove Ledeno doba. A sad moramo da krenemo. Doviđenja, doviđenja, aaa.